Kad bi deca oslikavala hram, u njemu bi se našle veoma živopisne predstave svetaca i drugačiji prikazi sadržaja Svetog pisma. Od dečijih radova nastalih tokom radionice u Pirotskoj galeriji, u ovom prostoru biće montiran hram od papira. Meni je lepo ovde i danas sam crtala Svetog Đorđa kako ubija Ždeju, a prvog dana sam crtala kako je Bog odvojio svetlo Satana. A lepo se družim jer crtam lepo. Šta si crtala? Pa crtala sam stvari o bogovima. Meni se jako sviđaju šta smo mi crtali i vrlo mi je zanimljivo šta učimo i šta crtamo. Crtala sam brod i na njemu životinje. I šta si naučila za ovih nekoliko dana? Pa naučila sam kako je Bog sve stvorio. Družimo se lepo i fino. Svako crta svoj crtež. A ti voliš da crtaš? Naravno, ja sam baš kreativna. Radionicu vode članovi udruženja Nova Art Scena, Bojana Nikolić, Dragana Dragutinović i Mirko Stanimirović. U hram će moći da se uđe, moći će da se izađe, da se kreće kroz njega. Pričamo, nekako je efektnije kad se priča umjesto čitanja. Deci priče iz Starog i Novog Zaveta, one koje odaberemo i one koje smatramo da su vizualno interesantne za prikazivanje. Ponudimo im pritom izbor, jel tako, da imaju ne samo jednu temu, nego dve do tri, čak kad izraze želju da rade nešto sasvim drugo, mi ih opet nekim metodama preusmerimo na ono zbog čega su došli. Posle toga se oni likovno izražavaju, jel tako? Ono što je bitno da kažemo, da im nikakav vizualni izvor ne dajemo, dakle, nikakvu vizualnu predstavu, nikakvo vizualno rešenje koje bi oni imitirali, pošto se to jako često dešava. Ova radionica deo je programa Pirotskog kulturnog leta.